Da, Dimitrije, u ovoj situaciji kako je, dobro, dobro. Period oporavka nije lak i dugo trajanje i ovo je možda početak tog celokupnog procesa oporavka koji će se meriti, kako kažu doktori, godinama. Tek posle par godina može se doneti neki zaključak dokle se stiglo sa tim i u kakvom je stanju i šta treba, da li treba da se uradi još nešto ili ne. Pomoć lokalne samouprave je i te kako značajna. Mi smo u prethodnom periodu preko humanitarne organizacije Pokreni život od građana, privrede, institucije prikupili određena sredstva. I to je negde, recimo, oko 3 miliona dinara. Grad Pirot i lokalna samouprava, ta pomoć koju su nam dali u iznosu od 3 miliona dinara veoma nam znači u ovom trenutku. Normalno znači finansijski, ali sa druge strane znači zato što možemo mnogo lakše da idemo u dalji proces oporavka Dimitrija, jer smo sa te strane mirni, spokojni, bezbrižni, znamo da su ta sredstva obezbeđena samo kad dođe trenutak da se to uradi i realizuje. Ali nam i te kako znači pomoć lokalne samouprave i grada Pirota. Još nešto da hoću da kažem. Lokalna samouprava i grad Pirot je od početka, kako se desio taj nemili događaj, sa nama. Znači, oni su na samom početku bili uz nas, u razne vidove pomoći. Ne meri se sve to samo novcem, znači i mnoge druge stvari i te kako znači. Zato se najiskrenije zahvaljujem lokalnoj samoupravi, gradu Pirotu, na čelu sa gradonačelnikom, magistrom Vladanom Vasićem.